I veliki pozdrav dobri moji, dobrodošli u novi video na mom kanalu. Nije me bilo jedno 3 nedelje, propustio sam i neke lepe vikende za putovanja. Iako je jesen, bilo je fino vreme za vožnju, ali bio sam u izolaciji, u kućnom pritvoru. Da, dobro ste čuli, u kućnom pritvoru. Šta da vam kažem, dobio sam i ja ovu popularnu bolest koja vlada svetom, koja teroriše ceo svet, a to je korona. Tako da, eto, prevazišli smo sada i to i možemo da nastavimo punom parom da radimo na novim nekim videima, ako dozvoli vreme, naravno. Nadam se će biti još koji lep vikend da može da se napravi neka kraća tura, jer za neke duže ture više nema smisla, jer kad idem na neku dužu vožnju moram da krenem dosta rano ujutru, a ujutru je baš hladno, tako da vidjet ćemo nešto da kombinujemo. Vidjet ću nešto da kombinujem, da izbacim neki novi video, tako da danas sam odlučio da vas vodim na jedno mesto u blizini, ali većina ljudi ne zna za to, a to je jedna destinacija u Batajnici gde je postavljen zavetni krst. Znači, mesto bukvalno ima jedna, možda kilometar dva da se vozi zemljanim putem, nema asfalta, ali vredi doći dotle. Tu je postavljen zavetni krst i stvarno ono, bukvalno u sred njive uređeno ovako jedno mesto. Vidjet ćete, neću da vam otkrivam dalje, vidjet ćete kada stignemo tamo. Ajde onda lagano da krenemo ka tom mestu. Znači, vidjet ćete, okruženje je fantastično, znači priroda je fantastična. Krst se nalazi bukvalno u sred nekih njiva. Znači, kada dođemo do tog nekog račvanja, pokazat ću vam posle, desno se ide za Dunav, a levo se ide bukvalno zemljanim putem, nema asfalta, nema makadama, nego zemljanim putem, jedno kilometar dva do samo krsta. Tako da uživajte u nastavku videa i šta da vam kažem, obavezno jedan like, naravno pre lajka zapratite kanal Bajkerske pustolovine. Vidimo se za koji trenutak. Ljudi, stižemo na ovo račvanje, levo se ide za zavetni krst kao što piše na tabli, a desno se spušta na Dunav u Batajnici. Tako da, dobri moji, krećemo sada ovim zemljanim putem lagano, nekih kilometar, kilometar i... Evo, stižemo lagano, nema, ima možda kilometar dolje, nije strašno i nije toliko loš put. I narode, evo, nalazimo se kod zavetnog krsta u Batajnici. Ovde je 3. juna 2015. godine održan moleban, okupilo se dosta meštana Batajnice i održan je moleban na dan svetog cara Konstantina i carice Jelene, zavetne slave Batajnice. Samim tim ovo mesto i ovaj krst je osveštan. Krst se nalazi na nekih 2 km od centra Batajnice. Crkvene hronike beleže da je kraj starog naselja, nekada zvanog Blatajnica, prolazio carski put koji je spajao Banovce i Zemun. To je ovaj put kojim smo sada prošli motorom. Zavetni krst se obično postavlja na mestu na kojem se prema legendi dogodilo neko čudo ili neka velika tragedija. U ovom slučaju
Ima poseban značaj i posvećen je svecu koga selo slavi ili upućuje molitve tokom setve i žetve, što je u ovom slučaju verovatno jer se nalazi bukvalno u sred njiva, tako da, a i jeste, piše na samom spomeniku, vidjet ćete kasnije, piše da je zavetna žitna molitva svetog cara Konstantina i carice Jelene od žitelja Batajnice. Tako da, sada ćemo baciti par kadrova jer stvarno je mirno mjesto, bukvalno u sred njive, onako mirno potpuno, i čak i ovo jesen i ovaj prizor mu daje neku draž, jer ovo žuto lišće i opalo i na drveću, ovako baš ne mogu to da vam prenesem preko kamere, ali koliko može da se vidi, vidjet će se. Videli ste mjesto gdje je postavljen zavetni krst, a sada idemo da pratimo dalje putokaze, nekih 200 metara hoda, da vidimo šta to ima dole ka Dunavu. Idemo ovim putem kroz šumicu, da nazovemo to tako. Evo, sad smo na pola puta, tu su neke vikendice. Idemo lagano peške da vidimo, možda se krije neki pogled lep. Neki vidikovac, pogled na Dunav, polako se nazire već nešto. Priroda je fantastična u ovo doba godine, osjećam se kao da sam bukvalno na nekom selu. Lišće šušti pod nogama. Ovdje već postaje strmo. Evo, odavde ćemo baciti pogled. Dajte par stepenika. Da, evo nas na plaži. Skrivena plaža Dunava. Inače, dok smo bili gore, vetar je duvao kao lud, a ovdje kao da smo u nekoj zavetrini, bukvalno ne osjeća se vetar. Ljudi šetaju, koriste ovaj lep dan, lep jesenji dan. Kao u nekoj bajci, bukvalno ja to tako doživljam, mnogo lepo. Ne znam što se Dunav, vjerojatno zbog vetra se uzburka ovako, pogledajte ove školjkice. Ali ima i smeće što Dunav izbaci, pa kad se povuče ostane. Ali mogu vam reći da je prelepo. Inače,
ovi grebeni gore, to su te lesne kapelice kako je pisalo na ovim tablama. Sprave za vežbanje u prirodi na samoj obali Dunava. Bukvalno nemam reći. Nemam reći da vam opišem ovo, ali je zaista prelepo. To je to. To je to. Sešću malo da odmorim i penjem se gore ka motoru. Vidimo se posle da odjavimo ovaj video. Da, ovdje definitivno duva mnogo jači vetar nego dole na samoj obali. Ništa ljudi, ovdje odjavljujem video. Hvala vam što ste gledali. Zapratite kanal Bajkerske pustolovine. Zapratite Instagram nalog Avanturista na motoru i vidimo se u nekom novom videu ako vreme dozvoli tokom jeseni i zime. Sve najbolje i pozdrav!